Poštovani gledaoci, kakva nam se poljoprivredna sezona bliži? Kakvo je trenutno stanje na njivama? Kakva je situacija u ratarstvu i povrtarstvu? I kakva je situacija kod mladih poljoprivrednika u Srbiji? Upravo o tome govorimo sa mojim današnjim gostima. Pored mene su gospodin Jovan Topalski, koji je poljoprivrednik iz Čuruga, a također i član Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika. Dobar dan, gospodine Topalski. Dobar dan. I gospodin Aleksandar Milovanović, koga ste i gledali u našoj emisiji. On je takođe, pa možemo reći, poljoprivrednik koji se bavi seoskim turizmom, ali ono što je najvažnije, vi ste upravo iz Srpskog udruženja mladih poljoprivrednika. Dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Ono što je vrlo važno, sa čime bi trebalo da počnemo, to je kakva je trenutno situacija, gospodine Topalski. Vi obrađujete negde preko 60 hektara zemlje u Čurugu i okolini, bavite se ratarstvom pre svega. Hoću da mi kažete kakva je trenutno situacija na njivama. Pa što se tiče njiva, veliki problem na pšenici trenutno sa glodarima. I deo pšenice koji je rađena zaštita od glodara izgleda dobro. Bilo je malo ove golomrazice, nije bilo snega ove zime. Pšenica sad krenula, pošto su ove temperature porasle, krenula je malo da se razvija, sad opet temperature padaju. Generalno, jako je, bar kod nas, i što sam vidio usput, da je dosta manje pšenice zasejano. I to što je zasejano, na preko 50% površine imamo veliki problem sa glodarima. Šta se to desilo, gospodin Topalski? To i ovaj prošla sezona čini nam se neverovatan broj glodara. Prošle sezone mi nismo imali toliki broj glodara, ali kad smo skidali soju, verovatno zbog te suše ili koja je bila prethodne 3 godine, prošle godine i taj grad, populacija glodara naglo porasla. Još jedan po meni problem je što nema u poljima, nemamo više drveća u Vojvodini, gde mogu ptice koje se hrane sa njima da se nastane, i sad smo trenutno u problemu što se tiče pšenice. Prošle godine su imale, bilo je štete na stoji, ali ne toliko, ali pšenica biće polja koje će morati da se preorava i da se seje neka druga kultura. Zbog štete od glodara? Tako je. Trenutno je takva situacija kod nas. Ima li neke popravke? Pa ima, mislim, ima površina na kojima je šteta recimo 20-30%, to može da ostane, ali ima parcela na kojima je šteta preko 60%, to je trenutno ekonomski neisplativo ostavljati za proizvodnju. A šta je problem? Da li je moguće da poljoprivrednici nisu reagovali ili možda nisu reagovali na pravi način? Šta mislite da je veći problem? Mislim da je problem što se nije reagovala na vreme i što je, kažem, ta populacija, ja evo, od kada radim poljoprivredu, ne pamtim da je bila tolika populacija poljskih miševa i uluharica. A stanje pšenice, gde je redovno stanje, ako govorimo o glodarima, u kakvoj fazi, ima li pojave bolesti, kakva je situacija? Ja trenutno, što sam išao da obilazim svoje pšenice, nema bolesti, dosta lepo izgleda. Polako sad spremamo se za prvu prihranu krajem ovog meseca, tako da nadamo se da će biti sve okej. Što bi rekao da pšenicu koju sam ja obilazio, izgleda možda čak i bolje nego prošle godine u ovom periodu. Odlično. Znači, sa prihranom ćete već krenuti početkom marta? Tako je. Znači, prva prihrana sa Anom ćemo raditi početkom marta, drugu prihranu ćemo raditi sa takođe azotnim đubrivom, ali sa dodatkom sumpora, da popravimo malo i taj kvalitet. Ono što, kad ste već pomenuli kvalitet, interesantan je podatak da je sve manje humusa u zemljištu. I kada sam razgovarala sa vama, kada smo se pripremali za ovaj razgovor, rekli ste mi da primenjujete i neke nove sisteme obrade zemljišta, koje su možda nekima i čudne u selu, ali daju rezultate. Tako je. Jedan od problema humusa je što u Srbiji više nema toliko stoke i nema stajskog đubriva. Ja u zadnjih par godina sam nekih 20 hektara izneo stajsko đubrivo, kupio sam da mi donesu, izneo, odradio sve i to je to. Druga stvar što imamo problem su te padavine, gde radimo i navodnjavanje, a samim tim navodnjavanjem ispiramo zemljište i moramo da unosimo stajsko đubrivo. Prelazimo na vertikalnu obradu zemljišta. Od tih 60 i nekih hektara ove godine
je urađeno prevrtanje plastice na možda nekih 7-8 hektara. Sve ostalo je rađeno gruberom i podrivačom, baš zbog toga da bi sačuvali taj humus i zatvorili tu vlagu da bi nam ostalo što više vlage. To je negde odlično što uopšte razmišljate o tome, pre svega i zbog sebe, zbog prinosa, da biste imali bolje prinose, ali s druge strane, mislim, ako oduzmemo humu zemljištu, pa onda to je neki bespovratan, čini mi se, teren već na koji ćemo da dođemo. Tako je, humu se jako teško vraća, jako se lako uništava erozijom, vetrovima, ispiranjem, ali ga jako teško vratiti. I pošto kažem, nemamo stoke dovoljno u Srbiji i nema svaku priliku na tolike površine da se izvlači stajsko đubrivo, tako da moramo žetvene ostatke čuvati, ne smemo paliti i deo žetvenih ostataka mora ostati gore da bi se čuvao humus od sunca i od vetra. Gospodin Topalski, evo, kao što smo čuli, primenjuje neke drugačije, da tako kažemo, tehnologije i obrade koje očigledno daju rezultate. Kakva je situacija i kod drugih poljoprivrednika? Dakle, da li mladi poljoprivrednici u Srbiji danas razmišljaju o tome, kao što je gospodin Topalski rekao, i da se klima promenila i da je setvena struktura drugačija, koliko se ulaže u nove tehnologije, u novu mehanizaciju, digitalizaciju poljoprivrede uopšte? Pa, kada govorimo o mladim poljoprivrednicima, ja mislim da je to kod njih baš prisutno. S obzirom da su mlađi ljudi, oni više prate trendova i vreme ide napred, 21. vek, razvile su se nove tehnologije. Sam način obrade zemljišta nije više isti, sada se koriste i dronovi, navigacije, pametni telefoni. Tako da prosto sam tempo diktira drugačiji način i razmišljenja i primjena nekih novih tehnologija. Mi kao udruženje smo osnovani po uzoru na udruženja iz Europske unije i baš dosta radimo na razmjeni iskustva i edukacije, tako da naši članovi su u komunikaciji s mladim poljoprivrednicima iz ostalih zemalja Evrope i imaju jedinstvenu priliku da od njih čuju kako se to tamo radi. Tako da jednostavno sve što je dobro treba primeniti, ono što nije dobro naravno da nećemo primeniti, ali nastalo je vreme da nije više onako kako je deda radio, nego neke stvari su se prosto je životni tempo neke stvari promenio. Mi, kao i ostale, moramo tome da se prilagodimo. Da, nekad se je govorilo, ovi mladi neće baš da slušaju, a sada imamo i tu situaciju da mladi ne mogu baš tako lako da naprave otklon od starih, pa onda često kopiraju ono što su njihovi stari radili, a čini mi se, kao što ste i rekli, da se sve promenilo umeđu vremenu. Pa sve se promenilo, jednostavno, ako želite nešto da obradite na brži način, na lakši način, naravno da ćete primeniti ono što vam olakšava posao. Ne znači da ne treba slušati starije, naravno treba slušati starije i treba primeniti, ali ono što se modernizovalo treba iskoristiti. Dakle, udruženje između ostalog tu, da čujete iskustva i poljoprivrednika iz drugih zemalja, naravno da poljoprivrednici razmenjuju između sebe iskustva, jer vi imate članove iz cele Vojvodine, je li tako? Mi imamo članove iz cele Srbije, aha, međutim Vojvodina je najrazvijenija kad govorimo o poljoprivredi, veći deo njih jesu iz Vojvodine. I kao što ste rekli, razmjena iskustva, edukacije. Mi svake godine imamo više edukativnih konferencija, imamo edukativne ekskurzije. Evo, pre mjesec dana smo se vratili iz Mađarske, bili smo u Budimpešti, to je kod nas već tradicija. Prošle godine na jesen smo bili u Sloveniji, bili smo 4 dana u Sloveniji, gde smo obišli, na primjer, poljoprivrednu komoru u Sloveniji. U Srbiji nema poljoprivrednu komoru, to je nešto što su oni imali da čuju, čime se ta komora uopšte bavi, kakve su mere za mlade poljoprivrednike u Sloveniji, koliko se odvaja za mlade. To je nešto što oni, mladi poljoprivrednici, trebaju da prate, treba da se udružuju, čisto da vide kako to tamo funkcioniše i šta od toga mogu da iskoriste kod nas. Ima li razlike u podsticajima za mlade ovde i preko? Pa ima. Pre svega ima u novčanim iznosima. Mnogo veći su novčani iznosi, sad konkretno pričamo o Sloveniji, ali generalno u Europskoj uniji su mnogo veći iznosi. Za sad je to kod nas dosta niže. Ali idemo napred. Da, konačno imamo programe za mlade. Jeste. Mi smo osnovani 2015. godine. Ja mogu da se pohvalim da smo mi zaista zaslužni što danas govorimo o mladim poljoprivrednicima. Srbija je, mislim, Republika je prepoznala mlade kroz konkurse od 2017. godine.
mladi u konkursnim linijama imaju znači, veći, više bodova prilikom rangiranja, veći procenat povraćaja. Imamo konkurse koji su izričito namenjeni samo za mlade poljoprivrednike, takozvani start-upovi, koji počinju da se bave poljoprivredom. Mislim da je iznos negde oko 1,5 milion bilo je prošle godine, da je 90% povraćaja. U IPARD fondu od Europske unije, IPARD 2, mladi su imali 60% povraća, to je 5% povraća više nego ostali poljoprivrednici. U IPARDu 3 je 70% povraća za mlade poljoprivrednike. Tih 5% je upravo zasluga našeg udruženja, zato što smo mi članovi IPARD odbora i to smo mi inicirali pre 3 godine. Tako da mladi se upoznaju, razmenjaju iskustva, nailaze nekih milion problema. Mi imamo više tih Viber i WhatsApp grupa gde poljoprivrednici razmenjuju svoje iskustva. Sad je Agrar. I e-agrar je nešto novo što stariji poljoprivrednici nisu koristili i on je sad nov i svi učimo šta tu valja, šta ne valja. Tako da udruživanje, razmena iskustva, edukacija, to je nešto čime se mi bavimo. Gospodine Topalski, koliko mladi poljoprivrednici imaju informacije? Vi ste konkretno koristili IPARD fondove, ali koliko i vi i vaše kolege uopšte znate šta vam je dostupno, koliko ste obavešteni, koliko se uopšte koristi novac? Pre svega ako govorimo i o domaćim subvencijama, ali i o evropskim fondovima. Što se tiče domaćih subvencija, to je većina, ne samo mladih i starih ovih poljoprivrednika, svi su oni manje više obavešteni što se tiče domaćih fondova. Što se tiče evropskih fondova, tu je malo, postoji strah, da tako kažem. Jer imali smo prvi, ja mislim Aleksandra ispravi me, ali u prvom krugu IPARD-a je jako malo ljudi konkurisalo, zato što tu je ljudima pričano sve i svašta. Kako je to neki bauk, kako je to strašno, kako tu treba, ne znam, koje šta. Ja sam u drugom krugu konkurisao za traktor, prošao sam i vidio sam da to uopšte nije ništa strašno. Treba se vodi knjiga polja. Morate da imate biznis plan, jeli? To, postoje agencije koje to odrade. Znači, ne morate sami to da radite. Da, kogod se bavi, recimo, isključivo poljoprivredom, ništa drugo ne radi, ode, plati agenciju koja to uradi i na to isto ima povraćaj. Što se tiče ispunjavanja, treba da se ispune neke norme što se tiče pesticida, praskanja, vođenje knjige polja, da ide sve po evropskim standardima. Ali ništa van toga. Nije to ništa preterano komplikovano i preterano teško. Vi ste modernizovali mehanizaciju, čini mi se, potpuno sada? Pa, ja, ajde, tako da kažem, trebalo bi da sam modernizovao sve. Još jedan traktor planiram da uzem na IPARD. I ja mislim sam onda što se toga tiče završio. Pa deca, ako budu tela poslije da kupuju, ne kupuju. Ako ne budu tela se bave poljoprivredom, ne moraju. Jel biste vi hteli da se oni bave poljoprivredom? Ja kad sam bio mali, onda su mi mama i tata govorili uči školu da ne radiš ovo što i mi, da se mučiš ovako. I jedan period u poljoprivredi je bilo puno bolje. I sada trenutno, evo kakva je situacija s ovim sušama, sa ovim cenama, trenutno ne bi volao da se deca bave poljoprivredom. A ko zna, možda se jednom okrene pa bude opet dobro. A voljeli biste da, i kad smo razgovarali, rekli ste mi, voleo bih da se ovo imanje ne ugasi. Ja sam mislio kada sam studirao i kada sam počeo se bavim programiranjem, što je i vaš posao između ostalog, da se neću baviti poljoprivredom, a onda sam rešio zapravo i da održim imanje. Pa tako je nekako. Od malena sam na njivi i sa mamom i tatom svuda sam išao i na pijace i oni su radili manje zemlje, a puno više su radili fizički. I nisu bili toliko kućeno su mene vodili svuda. I onda sam ja nekako usput uz njih to zavoleo. I gledam kako su generacije se odricale svega da bi kupile taj grumen zemlje. I onda mi nekako, kad sam završio fakultet, zaposlio se, teško mi je palo da kažem, evo sad, ok, prodaću ovo sve i idem negde. I to je to. Aleksandre, važi ono da kada se dočepate asfalta, kao što se Jovan dočepao u jednom momentu, da nema sela više. A evo Jovan, a pretpostavljam i mnogi vaši članovi, se ipak vraćaju na selo, iako su osetili asfalt i završili škole. Tako je, promenio se taj trend. U jednom momentu ljudi su bežali iz sela i ka gradovima, ali ispostavilo se, a pogotovo sad posle COVID-a, da jednostavno grad ne može da istrpi sve nas.
i trend i način razmišljenja se promenio i mladi ljudi su počeli da se vraćaju na selo. Neki naravno imaju nasleđene stvari, imate sad situacija da bukvalno, evo ja imam kod mene u komšiluku, ljudi su iskrčili plac i ono jedno na sred placa kuća, mislim kao pronašao kuću u sred placa. Promenio se način razmišljanja, ljudi se plaše da budu u gradu, plaše se nekih novih, ne daj Bože, bolesti, jednostavno žele da budu svoje na svome, da mogu da izađu na svež vazduh, da proizvode zdravu hranu. Pa evo i globalna situacija pokazuje da će hrana u stvari biti najpotrebniji energenti. Jeste, svega poneste, jednostavno ljudi hoće, počeli su da razmišljaju da ne zavise ni od čega, nego da budu samo održivi. Tako da nije, nekad je bilo ko se dočepa asfalta da se ne vraća na selo, ali to više nije situacija. Jovan je baš idealan primjer. Jovan radi u ozbiljnoj kompaniji, ima solidnu platu, ali opet on voli poljoprivredu i smatra da u budućnosti možda neće moći bez toga i ulaže u poljoprivredu. To je odlična stvar i moram da vas vratim i na druge članove udruženja i na ovo što smo govorili. Dakle, imamo sada dostupne i te evropske fondove i razne programe, ali koliko zapravo udruženje upravo znači u razmeni tih informacija. Jer znate, neki program se donese, pa je konkurs kratak, pa kako se pripremati, kako doći do informacija, da li je udruženje prava adresa za te stvari? Jedna od adresa svakako jeste udruženje. Mi otprilike znamo kada se šta raspisuje, naravno ne znamo ni mi tačno, to najviše zna ministarstvo, ali kad govorimo i prdu, očekuje se ta mera će biti raspisana tad i tad, ta mera će biti raspisana tad i tad. Za ovu meru je potrebno da imate to i to, za ovu meru morate da ispunjavate te uslove. Onda ljudi kažu, ja sam prošle godine aplicirao, odbili su me zbog ovoga. Edukacija i razmjena iskustva, to je između poljoprivrednika razmjena iskustva, ali bez obzira na razmjenu iskustva između poljoprivrednika mi organizujemo konferencije da dođu predstavnici kako ministarstva, tako sekretarijata i kažu imate tu i tu meru, potrebni su ti uslovi, konkurs će biti raspisan tad i tad, prijavite se. Jednostavno dobije ljudi bespovratna sredstva i ja ne vidim nijedan razlog zašto to ne bi uzeli. Pa treba biti spreman svakako. Treba biti spreman. Novi Sad, Beograd, Vojvodina, tu su poljoprivrednici nekako više umreženi i lakše dođe do informacije. Međutim, ne treba zaboraviti i na jug Srbije gde su imamo utisak da je tamo nedostatak informacija. Ima još uvijek poljoprivrednika koji ne znaju za sve te mere, a trebalo bi da znaju i trebalo bi da koriste. Svakako da bi trebalo da koriste. Vi, gospodine Topalski, pored ratarstva se bavite i povrtarstvom. Već decenijama se vaša porodica bavi povrtarstvom. Kakva je tu situacija? Pa, povrtarstvom, krompir, koliko ja znam, radimo 3 ili 4 generacije. Sjajno. U povrtarstvu je situacija malo bolja. I to je uglavnom povrćaj koje zahteva više radne snage, tu je bolja situacija i veći profit. Sve ovo što je mehanizovano, tu je sve manji profit. Ima li radne snage? I to je još jedan od problema, što više niko neće da radi na njivi. Ja se sećam, deda mi je pričao pre jedno možda 15 godina, kaže on kad su mu trebali radnici, on ode sa konjima ispred zadruge i stoji i čeka. I on bira, hoću tebe, hoću tebe, hoću tebe. A mi sada jako teško nalazimo radnike jer niko neće da radi. I to što nađete je jedan deo njih je tu, eto, čisto da bi bili tu, da bi dobili te pare, a teško da radi. Ali za proizvodnju povrća vam je potrebno dosta radne snage. Pa, recimo, ja radim i pasulj. Tu je manje više sve mehanizovano, sem čupanja pasulja koje dođe radna snaga odradi, ali to je 1-2 dana posla. A zašto se onda pasulj, kad ste već pomenuli pasulj, ne gaji toliko u Srbiji više? Čini nam se da jedemo pasulj i beli luk isključivo iz Kine, a ne domaći. Pa ja koliko sam čuo podatak da možda ispod 50% potreba pasulja Srbije se proizvede u Srbiji. I mislim da je to sad dobra prilika trenutno za pasulj. Nema toliko posla. Slična je tehnologija. Pa šta je problem onda, gospodine Topalski? Slična je tehnologija proizvodnje kao soje. Aha. Ima 1-2 zaštite više od bolesti i jedna od mera koja mora da se radi na pasulju je zalivanje, navodnjavanje. Aha. E sad, ljudi koji nemaju sisteme za navodnjavanje, jako teško će raditi pasulj, jer kad je sušna godina,
onda hoće jako da podbaci rod i da budete u debelom minusu. Kad kažete mehanizowana je proizvodnja, kakva mehanizacija je potrebna? Ova koju koristite i za ratarstvo? Tako je, tako je. Znači, sejalica koja seje kukuruz može da poseje pasulj, špartanje, međuredna obrada, prskanje, sve se radi sa mehanizacijom za ratarstvo. Sjajno. A na kojoj površini gajite pasulj? Nekih 3 hektara, ajde. 3 hektara pasulja tako imate. Tako to su neke domaće sorte ili... Ne, to je kanadski šareni pasulj. Aha. Seme, uzemo to kanadsko i posejemo ga i... Imate li problem s plasmanom? Gde prodajete to? I to je jedan od problema što niko neće da se opredeli za tu proizvodnju, pošto nemate garantovani otkup, kao što imate na pšenici, kukuruzu i na soji. Što se tiče pasulja, to uglavnom ljudi koji prodaju po pijacama i manji snabdevači marketa kupuju. A što se tiče uopšte plasmana povrća, imate li problem? Ne. Što se tiče krompira, recimo imamo drugare koje rade papriku, to je paprika kao paprika je najtraženija i to im plasman lako ide. Paprika za pečenje? Tako je. Znači to je sad glavno kod povrtara? Kod nas u selu da. U susjednom selu je također i krastavac, kornišon jako interesantan, ali što se tiče paprike i krastavaca, tu je jako velika obaveza i morate stalno biti na njivi. Znači to zahteva cijele godine, je li tako? Pa od trenutka setve do branja, kad se bere paprika, znači morate stalno biti na njivi. Konstantna prskanja, zaštite od bolesti i tako dalje. Mislim da ste mi možda i odgovorili na moje možda i poslednje pitanje, a to je šta nameravate. Rekli ste da nameravate da kupite i novi traktor, dakle nameravate da ulažete i dalje u poljoprivredu. Mislim da mi je to zadnja mera. Dobro. Ako se nešto ne promeni. Ali da, želim da uložim i da obnovim svu mehanizaciju i da jednog dana kad prestane se bavim programiranje, jer ne mogu se baviti do penzije sigurno tim, doći će mlađi sposobni i zameniti me da imam održiv posao s kojim ću se penzionisati. Šta će biti fokus, ratarstvo ili povrtarstvo? Trenutno dok radim ovo je fokus ratarstvo, zato što povrtarstvo ne mogu da postignem od posla. I to, kažem, koristim godišnji odmor da idem na njivu, vikende i ostalo. Znači, možda jednog dana će fokus biti povrtarstvo zbog bolje zarade. A gospodine Milovanoviću, šta je fokus mladim ljudima u Srbiji danas kada govorimo o poljoprivredi? Gde se najviše ulaže? Povrtarstvo, voćarstvo, ratarstvo? Pa ne postoji generalni odgovor na to pitanje, zavisi koje je deo Srbije. Kad govorimo o Vojvodini, to su drugo je tlo, drugačije je predeo. Južna Srbija, voćarstvo, naši članovi su zaista raznolike, imamo svega, imamo i par devojaka, eto možemo da se pohvalimo time. Ne postoji sad oblast poljoprivrede koja je baš 100% za mlade poljoprivrednike. Imamo različitih primjera. Ono što moram između ostalog da pohvalim, to što imate razne akcije, uskoro ćete ići u Slovačku na to evropsko okupljanje, a imate i jednog člana koji će pomoći ostalima u doniranju sadnica. Znači vi se držite jedni s drugim. Da, pa držimo se. Mi smo, mogu da kažem, slobodno reći, postali drugari, prijatelji. 27. februara je u Slovačkoj, mesto se zove Nitra, to je jug Slovačke na granici sa Mađarskom, je okupljanje mladih poljoprivrednika, tog Evropskog veća mladih poljoprivrednika, idu predstavnici našeg udruženja. Tu su razmjena iskustva, probleme u Evropi i tako da jednostavno moramo da budemo tamo. Imamo člana iz Iđoša koji ima rasadnik, eto i to je isto deo poljoprivrede, njih je manje, ali ih ima. I pokrenuli smo jednu akciju ozelenjavanja Srbije, tako da će od strane našeg člana iz Iđoša biti podeljene sadnice i svako će u selu moći da zasadi sadnicu određenog drveta. Ne pričamo o voću, nego pričamo o ukrasnim drveću. Jednostavno, bavimo se tematikom Srbije, problemima i pokušamo da... Bavite se selom. Bavimo se selom, jeste. I to je cilj zašto smo i osnovani.
Hvala vam još jednom na gostovanju. Bilo mi je jako prijatno danas. Hvala vam što ste i ovaj vikend, praznični dan, još uvek došli u Beograd. I kada sam razgovarala sa Jovanom, on kaže ja baš i nemam mnogo vremena za odmor. Uglavnom ste ili na poslu ili na njivi sa porodicom. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo. I vidimo se, gospodine Topalski. Otvorili ste mi sada neke nove teme, naročito pasulj, proizvodnja povrća, a i da vidimo kako izgleda ta mehanizacija i šta znači ta nova obrada zemljišta. Bio je prilog na početku emisije. Naši gledaoci su mogli da vide nešto o striptil obradi zemljišta. U svakom slučaju, hvala vam na gostovanju i pozivam vas da se vidimo uskoro, a nadam se da ćete i vi pozvati nas kod vas da snimimo. Hoću. I zabeležimo tu proizvodnju. Hoću. Hvala još jednom.